koju želim da proiznesem je upravo o tome, o rastanku. Setno sam gledao u njene oči, za koje se pričalo da su smerne. I s tugom se nadah da ću čuti, oprosti, kad jedno boli, oboje su bolni. No strelio me ponos koji ne da na sebe. Rekla je da me voli i da će uvijek tako biti, kao da ima ljubavi gde nema dvoje. Kad se jednom zavoli, zauvek se voli i vas da će tako biti. A onda sam joj rekao, ne. Zatvaram vrata na koja si ušla. Niko da ne hodi tuda, pa čak ni ti. I pomislih onda, oprostio sam ti. No koje vajda sada? Zbogom, da ne smeta više. Rekoh joj tada, pa zastadoh još malo da joj gledam lica, koji je dušio od doma dulivaše milja, a na njemu kao munja seva, isti onaj pogled što ubija i vraga i prijatelja. Ostala je iza mene kao najlepša pesma koja se polako gubi u daljini. Hoće li se barem zaplakati u tišini dok svetlost sveća ikonu joj miluje, kad ne stojim ponizan pred njom i vapim, oprosti. Izvini. Bravo. Hvala.